Vika, zašto ima da kažeš i molim da ometaš, ajde pušti. Znaš što to liči? Ma kogo? Butali? Mene me sabutna da ne dumam da ne ovojete. A ne možeš da buta? Ja imam dokumenti i ću go sudim što me buta. Ne možeš nikoga da buta. Eve, svedoci imamo vi što me je butnao. Dokumenti imam. Iz Vranja ću gi prinesem što me buta. Koga ćete vi bude popraveni? Ona koji je došao je da pita i da Koliko vreme je živjeti da ta si ruknala kašta? Da li volite? pa je za majmun je došao. 6 godina. Zašto dumo ti zove? Ma ja mu rekam da si ide, za što je došao, za kako je došao? Kaj je najpotrebno, niti nema, sad došli ovdje. Oj dopri ne reda. I rekao, da mi Gada bi bujo. Če me buta. Sve dokumenti ću go sudim sa nešto me buta. Dobre. Jedino možda poslušaš ti ako nisam protiv vladete. A ja ne sam ni protiv, ne nema ni protiv vladete. Iskam popravila. A ti slobodno možeš i čuješ. Bene, imam pravo ja da izjavim. Otija ne puši sada duma. Zašto ne puši sada duma? Otija ne pušiš i ne, eve, javno neka duma i ona. Zašto ne pušiš, eve? Pa eve, neka puši i neka duma, ajde. Da ova dolina kao odnese, da popuni, da dokara kamioni, da pušti kamioni, da dokara. Nema ništa, nekoj nema ništa da dojde osim vlade predsjedniku. Koji ni gleda drug osim vlade predsjedniku? Nikoj ne dove bura kao odnese dolina, da on tu dojde sa ščižmi i se sovovete običan kako običan građanin dojde da vidiš da li sme živi ili ovo ne sme. Vlade, nikoj drug ne je došao da vidi. Sad se ovo raboti predizborna kampanja. Dobre, oba će ta vaša dolina ne uredena se s godini, s desetljetija. Ko je kriv poplavite što varedno stanje veše odnese sve živo? Niko ne je kriv, to je od Boga, nije se ne možeš poreme se s Boga. Nije se ne može. Pravi se, ne, od ozgore se pravi. Dolina da se pravi. A ti nemaš pravo da me butaš. Ma koji te butal, bre? Ti, imam svedoci, neka si me butal. Će te sudim. Će te podnesem tužba što si me butal. Koja je ta televizija? Ne sam te butal, nego ti rekao, pomeri se, ne ometaj čoveka. Ima čoveci neka me butna. Imam svedoci, dokumenti imam i će te sudim. Ok, izvadi rekao. Će te sudim. Ajde, molim. Što me butna će te sudim. Ja razgovaram ti dan i za to. Ja doma imam svoj reč da kažem. Pa ti si kazala. Ja imam i nemaš pravo ti da me butaš. Čekaj, ja imam svoj reč da kažem. Prvo li tebe pita, još tu, pri drugi, ti odmah pritrčaj i počinješ da ometaš. Imam moje pravo što da kažem ja. Imam moje pravo. Nema potrebi da dovodite, trebalo je da dovodite 10 godina, a ne sada dovodite. Čekaj ovo na gore. Što da kad će mame Za 100 to je sad spremni pošalje.